Kanal Eksplozija vam prikazuje. Sukob Vladimira i Dalile. Imaš tetovažu bivšeg verenika. Dok je Vladimir Tomović imao svoje izlaganje na porodičnom sastanku, nastala je žestoka svađa između njega i Dalile Dragojević. Oni su prvo ušli u raspravu zbog Dalilinog buđenja Mirka Gavrića. Zatim je Dalila prokomentarisala to što Tomović savjetuje Darka Petkovskog spejka i onda je sve krenulo pogrešnim tokom. Ti sad hoćeš fejk svađu jer si sinoć imao jedno pitanje. Tvoja sujeta je povređena kada sam rekla da mi se ne sviđaš, poručila je Dalila Vladimiru. Ne, nego kad je video da je imao onoliko glasova sa Veskom, dobacio je Dejan Dragojević. Ja sam ti se možda nekad i sviđao, odbrusio je Tomović. Tvoja sujeta je povređena nakon izbacivanja prvi put, a drugi put mi je ona, treći put ja, nastavila je Dalila, a zatim rekla Vladimiru da vređa njen brak, na što je on odgovorio. Ti vređaš svoj brak, imaš tetovažu verenika na butini. Ti vređaš svoj brak, vikao je Vladimir. Dejan je ustao u Dalilinu odbranu. To je bila iskrena ljubav, toga ne treba da se stidiš, rekao je Dejan Dalili. To je moj bivši verenik na koga sam ja ponosna i koji je ponosan na mene, poručila je Dragojevićka Tomoviću. Lajkujte nam video i zapratite eksploziju ako želite da budete u toku.